Zdravo svima, ja sam Anastasija, dobrodošli u novi vlog. U današnjem vlogu ću vam snimiti jedan dan u Soko Banji, šta smo sve radili, gde smo bili, kako smo se proveli i nadam se da će vam se svidjeti. Ako vam se sviđa, slobodno lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal. Uz to prijavite se i na moj Instagram, ovdje ću vam staviti anastasija4238 i naravno na TikToku ana_arsic. Tako da uživajte u ovom vlogu. Što se tiče današnjeg vloga, nadam se da ste uživali. Ako jeste, slobodno lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal. A mi se vidimo u nekom narednom vlogu ili videu. Ćao!